Državni sekretar Dragan Stevanović istakao je najpre da će do sutra biti prebačena nova tranša sredstava od preko 31 milijarde za isplatu minimalnih zarada za 260 hiljada preduzeća. Time je obuhvaćeno 1.050.000 radnika. Ove mere odnose se na veće privredne kolektive. Predstoji podrška mikro, malim i srednjim preduzećima, čiji su predstavnici razgovarali sa čelnim ljudima Fonda za razvoj Republike Srbije i Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza. Ono što je današnja ideja i današnji cilj jeste da privrednicima grada Vranja i okoline predstavimo mere vezane za intervencije Fonda za razvoj, poslovnih banaka uz garantnu šemu, AOFI, odnosno Agencija za finansiranje i osiguranje izvoza, da predočimo da će u narednoj nedelji biti, odnosno početi da se primenjuju i, rekao bih, prošireni paket mera koji se odnosi na ugostiteljstvo, hotelijerstvo i putnički saobraćaj. U neposrednom kontaktu sa privrednicima Vranja i Juga Srbije razmenjene su sugestije, informacije i konkretna uputstva. Mi smo do sada na nivou Srbije podelili, odnosno odobrili negde oko 610 kredita iz Fonda za razvoj, ukupne vrednosti oko 3 milijarde i 100 miliona dinara. Podsećam vas da tu imamo 24 milijarde, rok za realizaciju je 20. decembra ove godine, ali kakva je dinamika priliva zahteva u fond, ja očekujem da ćemo to i nešto ranije možda da rešimo. Stevanović je ocenio da ima razloga da svi budu zadovoljni s obzirom na reakcije privrednika sa kojima su juče u Vranju razgovarali. To će biti od izuzetnog značaja i za lokalne samouprave koje su u domenu svoje nadležnosti već doneli neke mere koje se tiču oslobađanja lokalnih poreskih taksi. A sve nam je cilj da očuvamo radna mesta i da poboljšamo privrednu aktivnost. Sve to ima za posljedicu da i veći priliv bude u lokalni budžet kao i u budžet Republike Srbije. Sa tim svim lokalnim prihodima mi možemo da planiramo i komunalnu infrastrukturu kao i povećanje za takozvana diskreciona davanja, to jest projektno finansiranje. Sa detaljima državnih mera podrške privrednike su upoznali direktorka Fonda za razvoj Slađana Backović i generalni direktor Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza Dejan Vukotić.